Mihajlo Marković, išao sam na takmičenje iz fizike. Okružno u Varvarinu. Nismo se spremali baš puno, mislim vežbali smo sa profesorkom, ali ovako nisam vežbao nešto mnogo puno, nisam se puno spremao i zadaci su bili teški. Ja sam Žaklina Đorđević, profesor fizike u srednjoj školi u Brusu. Spremali smo se, ali kao što je Mihajlo rekao, došlo je do tog zaključka konačno da rad u školi nije dovoljan da se postigne neki veći uspeh na takmičenju takvog ranga, da mora mnogo rada i truda kući i da se ulože dodatni napori, a to su oni tek sada shvatili kada su, ja mislim, došli u srednju školu i kada su, odnosno u gimnaziju, kada su videli kakvi su to zadaci. Da nije baš šala, da treba mnogo, mnogo truda. Ja sam pričala, rad, ali pohvalno je to što je on, za razliku od ostalih učenika, on i još jedan učenik koji je osvojio plasman zadovoljavajući, ali nema neku nagradu, što su uopšte učestvovali. Znači, deca, mnogo malo, mali je broj dece koja hoće da učestvuju na takmičenjima iz fizike, matematike i hemije. I mora malo više pažnje i truda da se uloži od svih nas, i od profesora, i od države i od ministarstva, da se malo propagiraju ta takmičenja, da se neke nagrade daju, da se deca malo stimulišu da bi učestvovali i da bi postizali neke značajnije uspehe, tako da kažem.